Dobrodošli nazad u Nišu. Nešto toplije, termometar pokazuje 2 stepena, danas najviša dnevna 15, toliko meteorolozi predviđaju za najveći grad na jugu Srbije. U nastavku najavljujemo jednu zanimljivu priču i zanimljiv projekat mladih ambasadora Kultura za znanje. O tome više Aleksandra Stanojević iz mladih ambasadora. Dobro jutro, dobrodošla. Dobro jutro, bolje vas našla. Konkretno, ko će biti uključen u ovu priču? Znači, ovo je projekat koji realizuju mladi ambasadori uz podršku Ministarstva za poslove i upravu za saradnju sa dijasporom i Srbima u regionu. Od marta do juna biće organizovane svake nedelje konferencije sa uspešnim Srbima iz Švedske, Austrije i Francuske, koji će se javljati putem Skype-a i zainteresovanim Nišlijama prenositi svoje znanja i iskustva koje su stekli van. Uspešni u čemu? Uspešni u onome što rade. Aha, na primer, ko se već prijavio? Ovako, prva konferencija biće održana u ponedeljak 7. marta sa početkom u 19 časova u Deli prostoru, kada će nam se javiti Jelena Mila, koja je glumica i producent, diplomirala je na Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu. Danas ona ima svoju produkcijsku organizaciju, odnosno kompaniju, i prva je organizovala festival u Švedskoj i Norveškoj za balkanske filmove. Aha, i onda će ona preneti svoje iskustvo, tako kako je bilo organizovati takav festival i šta je to donelo. Osim nje, imamo li neke uspešne ovako majstore, možda lekare, privrednike? Imamo jednog profesora. Profesora? Da, koji radi na Karolinskom institutu. On će nam se javiti na trećoj konferenciji koja će biti održana 21. marta. Aha. I o čemu? On je profesor čega? On je konkretno završio medicinu ovde i o tome će pričati. Aha, e pa fino. Dakle, cilj je da upravo oni podele svoje iskustva, ali nadamo se ne da motivišu ljude odavde da i oni idu tamo, nego da verovatno ukažu koja je razlika između dve zemlje možda ili kako funkcionišu stvari ovde i kako tamo. Naravno, naravno. I da podstaknu mlade ljude da gledaju sa raznih strana, da mogu... Da šire vidike. Da, da, naravno. Takođe, mladi ambasadori za uzvrat će njima pričati putem video prezentacije o kulturi i istoriji ovog dela Srbije. Znači, tako je i protekao ime ovog projekta, kultura. Znači, mi njima pružamo kulturu, a oni za uzvrat nama daju znanje. E, lepo. To je dakle razmena među Nišlijama, ali udaljenim nekoliko hiljada kilometara. E, pa fino. Dobro, ko sve učestvuje u ovom projektu? U ovom projektu, kao što sam već rekla, znači realizacija mladih ambasadora uz podršku Ministarstva za spoljne poslove i Uprave za saradnju sa dijasporom i Srbima u regionu. Takođe, na prvoj konferenciji prisustvovaće i delegacija iz Švedske ambasade koja je takođe podržala ovaj projekat. Dobro. U svakom slučaju, zanimljivo da još jednom ponovimo, u ponedeljak je prva konferencija. U ponedeljak je prva konferencija. Znači, u toku marta će se javljati uspešni Srbi iz Švedske, koji će svakog ponedeljka, znači jedna konferencija, jedan uspešan Srbin iz Švedske. I u aprilu će biti uspešni Srbi iz Austrije, a u maju uspešni Srbi iz Francuske. Dobro. Hvala puno što ste bili tu. Svakako da će to biti interesantno i da će se pratiti, a baš nas zanima da čujemo šta imaju da kažu ljudi koji su eto tamo negde daleko ostvarili se u svojoj profesiji. Hvala puno, Aleksandra, na ovim informacijama. U nastavku gledamo kako je stanje na putevima. Stigao je novi izveštaj Automoto Saveza Srbije. Ukoliko negde krećete, evo na što da obratite pažnju.